Pozdrav svima ljudi, u današnjoj epizodi igrat ćemo Fortnite nakon 300 godina, s nama je Josip. Tu sam prisutan, igrat ćemo jednu i došao je ovaj reload, ćemo jednu rundu toga odigrat. Tako je. Pola. Čekaj, evo ga. Ima i Zero Build Reload. Ne, nećemo zero build. Nećemo Meni Zero izbagala se igrica. Zbagala ti si igrica. Da. Kak Ne si? mogu pomaknuti ništa. Ne mogu ništa isto. Ja moraš biti ready. Ne mogu ništa. Ček samo. Josipe. Nemam pojma. Ćemo sad na brodić. Ajmo na brodić. Oni su dobili grad. Ono Black Pearl. Na crnog bisera sad idemo, na brodić. Da. To je onaj brodi. One se 8. sezone. Možda. Moramo ga uništiti brod. Moramo ga srušiti. Kaj da ga srušimo? Kad ubijemo sve. Ajde. Ako ubijemo sve. Dobio sam rukavice. S njima moraš radit uppercut i letit. Ja znam sad kaj je uppercut. A to ti je ono kada udarac kao u brodu. Ako bi to tako gledali. Aha. I onda s tim napadom poletiš, a R2 ti je kao taj normalni. What? Vidi ovo. Koji? Dođi ovdje, imamo rizapa. Ja imam nekakve moći, kaj je ovo? Vidi ovo. Ne možeš se štititi s tim. Nemoj se štititi. Imam te. Ne vjerujem ti, ti ćeš me ubiti 100%. Sam te rizapa. Mhm. Tu su likovi, tu su likovi. Šššš. 27? Nokan jedan. Ate, ovo je Peter Griffin koji je debel, ki ne znam kaj ne moram kroz prozor projiti. Kako se aperkatiram. Imam jednog spektatora. Neko me pucao. Neko te puca. Tu su. Stižem. Jedan je dobu 70, jel? Ovo ih je... Ovo im dila 95. Ovaj... Magnito. Ja sam se mislio zavletit s rukavicama. Sada kad ih izrukljem, idemo po ne! Izrukljet. Po medaljon idemo sad baš. Ajde. What? Kaj je ovo? Rocket League igramo. Ko neko nokan! Stop! Krekan jedan. Ovo su tryharderi. Pazite. Ma ovo je spegao. Jedan je bio krekan. Zadnji. Nema uppercutem. Uppercutem. Nokan. Bro. Jedan tu kod mene. Kod mene isto. 70. Krekan je taj. Koknut. Nice. Ušao krivice moje. Briga me. Dobro, dobro. Uz neki Brani snajper. begaljka. Neki snajper imam. Čudan. Nice. To. Dolazim vamo da ti ga svršim, ne. okej. A, gdje je boss? Gdje je to boss? Nemam pojma. Deo sam turet na auto. 26 na meni. Evo me, dolazim s autom. Sa turetom. Ubo sam ga. Tu je. Još jedan. Tamo je. Uči u auto, upravljaj sa ovom... Snajper ga tamo. Snajper. Ne mogu pucat s turetom. Zato kaj ja sad kontroliram. Ček, daj ti probaj. Sad uđi. Krekan. Mrtav je već.
ali gdje je boss? Ne Imaš znam. ovaj čubove boss? Ma ne, nemoguće. Ne, nije. A, evo je. Isus! Dolazim! Koji? Koji to tak jako ima? Bombito! I onda će mene ubiti. Mislim da ide u likovi, nisam siguran, ali mislim da ide. Daj dođi, idemo. Pa ja ću je ubit. Još malo pa je gotova. Ili ti pomoć? Idemo sad. Da, likovi su tu. Ne, ovo su botovi. Daj dođi da nas healam. Kill nas ovo heala. Ona se heala. Evo, beskorisno. What? Koji? Dobro. DJ, gledaj ovo. A? Uzmi ovo tu. I pogledaj koliko metka je. A to da je toliko metaka. Imao sam to jednu rundu, nekak sam ubu sa stemu. To, Ja sam da istrošim ovo svoje. to. A ima, Svjesam. ispacio mi je safe room lock. Ima snepke. Mislim da ima sve. Ima ovdje, kod mene. A, dobijemo specijalni auto. Mislim da koji stvarno ima. Vidi ovo. Ko vozi? Ti. Ja gađam. Oj, hoj. Sad idemo gaziti. Vrum vrum motherfucker. Razbi to. To healao nas je. Sve pucam. To. Gađaj! Rokaj! 7-4 do... Bijelo. Mrš! To nije on, to je bo... One shot je. Još jedan! Skazit ću ga! Mrš! Za koliko si ga hitao? Ne znam, ja mislim da su ga čak čuda za 100. O ne mogu se tak kretat koliko ti... To nohan jedan. To, bravo! Idemo na drugu. Kako je lipo bio skažen. Ovo je prejako. Sad ja vozim malo, sad ti rukaš. Ajde. Tup! Idemo na otok. S ovim autom. A moramo negdje sakriti auto. Da, pa nama će nam ga čornje. Pa sa riflom ćemo gore. Ok, ima riftovi sad kad se spone floating. Da, ima beskonačno. Pa ovim govnima. Ne, moramo buildat. Buildaj DJ. Čekaj, okreni se. Čekaj. To! Ne. Ne da! Ja tršim L2, neće. Ne! Idemo u ovaj drugi, Ajde. Idem sam se boostat, ne? A sad si ga proletu! Treba perfektno. Ne! Oj, hoj. Još jedan grifo. Ajde. Neću prejako. Neću mi presado. Moram se krenuti na tamo. Ajde drvo! Yes! Yes! Moramo doći skroz. To, parkiraj ga ovdje. Ne! Rekao sam da ga tu parkiraš. Parkirao sam ga, ne... Daj, čekaj. Otko je ovo? Kamion su ovdje dopeljali. I ti vidiš ovo? Koji? Ja te sad, ne puca nas! Ja ne bre vod! Još ja sam za glavu! Ubite me! Nohan! Pucam! Ubao sam jednog. Eksplodirao! To! Eksplodirao mu je. 75 dobao ovaj. To. A sam ja isto dobao 75.
Autencija je tu. Ok, Čekaj! može. Treba nam repair torch. Ima da nam se uništi odmah. Mora na neku benzinsku, jel ima tu benzinske? O ne. Ima. Piši na mapu. Tu su ljudi s 2 medalje. Da, ima ovdje. Da idem. Svoju odmah. Kom si ti izbegao? Ima, dok dojdemo do tamo ima da nam se auto uništi. Josipe! A gdje je repair torch? A ne znam. Pa tu se hila. Pa stavi ga tam. Pa koji majmune? A neko nam ga puca. Pa... Evo, no. Malo nam se hila opet. Kuda sto puca. Nema njih. Oto, ne moram ih pogodit. A gdje su? Skazi ih samo. Jesi ga ti uspio promašit? Odo ja. A kak si ti uspio ih promašit, znači... Ne, ja nisam ni gađao. Eksplodirat će nam. Ne, no! Nisam Oja. Evo, ode nam auto zbog Josipove lažne vozačke. Znači... Mislio sam... Mislio si, sad ga više nema. Diži glavu. A? Hoću vidjeti nešto kod mene. Glava tu. Ide ti zona. A dobro, glava. Nisam ja pri tebi, kaj? A dođi ovo da vidim. A kaj hoćeš? Gledaj ovo, tu nekako svijeta će kuglica. A? Nekako svijeta će kuglica. Kaj je to? Ne znam. Kako ćeš ti? Daj, tu je jedna. Ovdje tu su 4. Nemam pojma. Idemo mi u Canon. Pa ja ovo, ja sam... Ja sam se ispao. O ne. Ne. Biži. Ovi su tam na brdu. Možda ih roknem. To. Šunjem. Meni je zabavila igrica, meni telefon zvoni, ja kuće mi zabavila. Ne ozbiljno. Čekaj. Ovi se tam rokaju. Savršen gangbang. Do. 2 smo. Do. Roknuo sam ovaj auto i eksplodirao je. Tu su ljudi s autom. Tamo je kruna. Ja bi išao po krunu. To. Auto. Koju ćeš ti? Moramo prije nek nestane. Ja ću ovom tamo dalje jer je prije se, to je kasnije se spawnala. What? Gađaju nas, oni pederi. O, ne sam ih slušao. Evo, no, ja begam diđu. Ja ne znam kam da begam, ali ja begam. Ovi ljudi, kaj tebi mene, zašto su? Daj mene gađaju, pa ih ti pucaj. Mene isto gađaju. Već na tebe jedan mene. O, čini to? Gledaj kamene lik, ba. Ali ja nemam ništa. Ja ne znam kako oni gađaju. Čekaj, idem im ja gore. Nemoj, ubit će te. Neće jer imam ovaj brod. Imam brod. Ali imaju, s autom su prošli, s autom su prošli. O. Jebate. Odi u zonu, moraš u zonu. Imaju taj auto. Pazi. Imaš se dobro. Ovdje ja se šokujem. Ovdje ja opet se šokujem. A evo!
Kako? Gotovo! Tu! Moje Magneto Powers. Imamo! Da! Moje Magneto moći. Ovaj Magneto rukavice su tako OP. Ok ljudi, sad idemo još. Reload mapu. Mislim rundu. Ej, dođi ovdje, Diđe. Diđe, dođi ovdje. De. Koja? Idemo Tony Starka slide kickat u vodu. Ajde. Slide kickaj Tony Stark. Diđe, to nije Tony Stark. Dobra, pusti. Idemo tog lika. Kamo Ajde. će on? Ne! Nemoj! Ne! Imaš još dugo za... Dum. Kamo će on? Ne znam. Htjelo je on odmah s otoka, njemu se dao. Imam ideju pravit ovaj Skybase. I ono kad nas zruše, kaj ćemo onda? Ne znam. Evo da nam cijeli otok ima da nam ruši ovo. Gdje idemo? Ne znam. Opet. Ajde. A ovaj put na ovo tu zgradu. Op. Šta je to? Što? Sad ću nekog nabiti s njim. Hala. Bang. Mamo. 37-1 dobro. Kak sam ga sa 37? Nije Bravo. to vama. To je bilo. Snajper imam. Kak sam? E pa tu su ikovi. Jesu. Ovo nisam iskušao. Pazi. Da te ne kokneju. Neju, naravno. Dobo sam gre. Evo no. A! Kuj! 105 sam ga sa snajperom u glavu. I nije umro. Belo je bilo. Kupi shieldovi. Josipe! Rebootaj me! A kurva jedan pusto si me! Pa da! Da nas ne ubava dvojicu ti. Pa ne bi nas ubu, znaš koliko mu je trebalo. Sad ću ga pikeksat. Otkud mu šeja? Pikeksam ga. Ubi ga. Čekaj, da usvim snajper. Evo ti ovo. Yes! Daj mi revolver. Sad ću... Čekaj, Evo ti mini, evo ti. to, daj. Daj vamo. Našao sam jedan. Dobro. Idemo skači. Skači. Oh. O, tu su metki. Tu su. I tu su i ljudi, čekaj. Tu je neki pederko. Jebate, ovo buildanje. Dead, ubao sam jednog. Eliminirao sam Bravo Joža, tu je još jedan. Ček, pa daj si ti si prošao u 3 lepe. Tu je još jedan. Ne, pa tu je... Stižem ja. Nema materijala! A ne! Biće mene! A ne! Toka ima se ca... Bit će nas! O, mislim da bi trebalo povlačenje. Prika me! A! Preživi, ja ću se rebootat. Rebootaj se bro! Ne, tu su mi! Rebootan sam! Idem u 3 lepe, idemo poisti ovaj, u Lone Lodge. Nokan jedan! Idem sa pikeksom onda u napad. Jedan je dobo... To i sa njega ću, pikeksom ću ga pusti! Sorry. Dobro je bitno. Evo Dobro, imaš ovdje. knjižna mara su preživjeli. To je bitno da. Ovaj put nećemo krepat. Da. Ja ću nosit medene kit. Tu su Chest. check splashe. Šokvivici, kaj je ovo? Da idemo To, se splashat. Ajde. Koliko ih ima? 2. Okej. Imaš ovdje big. Budem ja po ovaj big. Ili ćeš ti nositi big ako hoćeš.
Popao sam si jedan, imao sam. Imam još jedan čak splash. Idemo na ovaj otok, idemo na goli otok. Ajde. Zakaj si šokovi imao? Zato kaj ih imam 3. Troši mi Ti se. služi za bežanje. Ne! Ja... Da. Eto. Snajpa me Gdje je mamut? Mamut i tvoju... Vidim ih tamo! Di? Daj mi jedan big bat. Kaj da ti bacim kitu? Big bat. Ne, idemo. Aha, to. Shockwave, ja bi se kaj da ti bacim. Big shield. A Big Shield. Ja sam čuo Shockwave prvo, pa onda Big Dick. Ne pucaj! Mamu ti tvoju. Hoće mene pucat, evo ti Bigara. Pazi, tam su. Ne vide me! A i tam su. A okruženi smo, a mi smo u sandviču. Shit. Nešto idemo, mislim ravno. Ajde, Idemo po ove čestove. može. Šokovi, sad imam za bježati. Nice. Hajde se gusti i ja to stavljam. Mhm. O, lik! Nisi skužila tvoj mobitel. Nokan. Jel? Onda još jedan. Ja. 40. Uz desno, ne, otkud nas puca? Opa! Najbolji su te buda! Nisam skontal! Tu su desno. Oh shit, ajmo mi bega. Bace šokovi! Nemam ga više, ja sam grappler! I tu je još jedan, pa kaj je ovo? Okej, Ne, ovo nije normalno. grepaj se, bega. O, brate 29, mili. 80, nijedan. O, na supply drop. Ovaj tu će landat. Pa ti lik, ne. Nokan. Odvajajte! O, pa koliko ih je? Tu je još jedan. Koknut, Već tu su sam me tri shvatio. odkrakali. Evo idem na supply drop. Zimljem ga. Ja sam već 8 puta krekali, ne viš? Dobro, evo tu ima hunting, ima healova. Pazi, lik. Koj? Skinuo me Ne, ubit ću. toliko na daljinu. Ubit ću, brzo se. Evo, rebootam se. Begam. Imaš ovdje luta, DJ. Dobro. Gdje će se tu sakri? Ovdje imaš dva biga i mini. To je nice. To. Da, o neki hoće landat. 34, 50. Brate, umri. Nokan. Dead. Koknuo ih je još neki. Vidi ih Da. tamo. Ne mogu ih pogodit, kaj mi je? 22, Au, brate, ovo te pogodi. ne znam kako. Dobro, ja sam 46. Ček da ja idem po su... Da ima tu kaj za shield. Imam ja shield. Je to ik pri tebi? Ne, ja sam mislio da je neko... Sam provjerao. Ja sam samo ovdje... Iza nas. Ej, tu su još likova! Znam. Dođi ovdje, imamo još čak... Gdje su? Dolje. A, vidim ih. Gdje? U tem smjeru Imaš su. tu čak splasheve ako se želiš heal. Okej. Dođi ovdje, dođi do splasheve. Pa popijan big samo. A jebate. Da se rebootam ili kaj? O ne. Ne, se ide negdje skempat i... Čekat da se ovo smiri.
Dobro, ne moraš kod mene dolaziti. O Ja ne, begam. Ja begam. ja se moram hivat. O ne, tu si još ljudi. Sam se sakri negdje. Dobro, sakrio sam se. Pijem shieldove kje imam. Ja ovdje trčim po... Tu je ka meni. 33. Dolazim kod tebe. O ne, ja sam dalje. Nemoj to reći. U napad! Ajde! Ajde sada, Čekaj, planiraj. sve je o nekaj. Tu. Tiho, čuči. Aaaa, bit će nas. Neće. To su. Znam. Tiho budi. Nemoj trčat. Ne trčem. Ušliće idu prema nama. O ne. Ti se sve skuže. O ne, Čekaj da vidimo gdje je zona, da vidimo. Zona je baš kod nas. Kaj je ovo tu? Memot? Mamuti. Mamuti tvoju. Poljubim. Usta. Aha, tu se neke rokaju. Opa, gospon, 27 mi se ono dao. Imaš big. Imam. Da te pustimo unutra. Ne, ali nisi ovo dirao. Neću. Oh fuck. O ne, Ne! šuto si me kod drugih. A ti si krivo dalje. Ne, ja sam Ja nemam više materijala. Nemaš, Ovdje negdje. Imam još samo metala. samo metala. Daću ti ja ako treba cigle. Malo daj. Na crash pad. Može. Tu je. O, pampa! Bravo. 100. Dobro sam. To ima i krunu. Kaj imam sve? Ima tu. Heavy assault, tu. Sniper, yes. Zbira materijala, nice. Sad mogu da Kako sam snajpam. ga pampao. Iz zraka. Sad ću Eto da sam snajpam našla. nekog. Pasi! Ne, kako blizu. Ajde, Ima ovdje kaj ajde blizu. moj kanter osjećaj nek prorade. Tu sam ga dobro šćest. Nok, ubijen! Snajpao sam ga. Tu su. Opa, jako sam ga izolvo. Ovo sam ga. To. Pumpimo to. Idemo. Vrtim taj. 2-1. Da. O, Bez da se snajpa. da. Tu je mislim da dole. Tu dole. Pogledajte. 33. Okej. Aha, Ima snajpa. vidim. To je s ove hunting, nije snajpera. A ono. A dobro, isto sam. Pazi. Šta imamo taj sid? To. DJ. Nemaš materijala, okej. Ne, bacit ću sad čokovi. Aha. O ne! Yes! O, idemo! Da, kako smo dobri. Idemo. A kaj je Hvala ovo? na gledanje ovog videa. Tako je. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav! Idemo, smo oba dvoje. Aj, kaj.